mreža vodosnabdevanja nije menjena zapravo od Drugog svjetskog rata. Onda dolaze, mi ih više ne zovemo ni prijatelji, ni udruženje, to su naše braće i sestre iz Sviza Kospet, jer su one nama i više od toga u Hristu. Istog trenutka, znači 28. na uspenje Presvete Bogorodice, oni su rekli u redu, rešit ćemo taj problem, vi nećete imati više problema sa vodom, pokrenut ćemo akciju da se prikupe sredstva i da se iskopa bunar za vaš manastir. Mislim, mi smo ostale zatečene tom njihovom, pa više nego ljubavlju, dobrotom, brigom. Malo je reči, zaista. Samim tim što su oni rekli da će pokrenuti tu akciju, mi smo počeli da radimo na tim istraživanjima. I same smo ostale onako skamenjene, da nema prosto bezvodno mesto, kamen, pustinja. Mi organizacije ne možemo da se zahvalimo, ne postoje reči kojima bismo im se zahvalili. Jedini način ono što mi možemo, to je da se neprekidno molimo za njih, jer to nije jedina stvar koju je organizacija uradila za nas. Moram da naglasim da iz ove akcije koju smo sproveli za kopanje bunara za nas, pomognuto je još manastiru Sušica, manastiru Draganac i manastiru Svetih Vrača. Ta naša 4 manastira su dobila vodu zahvaljujući njima i njihovoj prevelikoj i nesebičnoj ljubavi.